Slušajte, rekao braćo, meni bi bio izuzetno veliki napor da sednem i da sa vama pregovaram i da razgovaram o mom honoraru i o mom nastavku rada sa srpskom košarkaškom reprezentacijom. Taj bi se napor, to je bio napor za mene. Ja ću, kao sam radio, u tim periodu sam radio, radit ću volonterski. Prema tome, moj će posao da bude taj da ću da radim sada. Da li ja uvodim sada novu praksu, neku, ja je ne uvodim novu.